15 dana kasnije. Znaš na koga mislim, bre? Znam. Ma ne, neko da ti je prednost da znaš, da znaš za mene njega. Da, razvamila se neko. I rekao, ne znam šta, kako, ovo, ono, i ono, posao sam... Pa i da jeste, verujem da ne bi prenela. Majke mi, jer ja... Ne da mi preneseš ništa, nemoš da mi preneseš, nego u smislu... Kunem ti se, znači, evo, ono, ja sam posle farme 6, ono, baš ispala skot prema moj kući, razumeš? Zato što sam ja, zato što je ispala glupa, pa sam onda ispala skot prema moj kući i onda otišao tamo na onu drugu. I oni su mi opet sad primili, naravno, trebam im. Ono, zanimljiva sam, verovatno, kuvaku, kad ne nešto ko znaš šta je tako. Ali ne, nisam mislila za pozdrave, nego u smislu da ćeš mi reći da znaš, ako ti rekao da znaš, to mislim, nema šta da me pozdravlja. Pa opet je to, opet, a da. Ne, da znaš na to, da znaš da smo bili nekad zajedno. I sada su mi rekli, znaš, znači, stvarao sam, ono, ja sam ovdje došla u subotu, treba dođem u subotu, međutim nisam mogla zbog nečega što se dešavalo na polju. I onda sam ja lepo imala svoj apartman, lepo prespala, bilo karantinu, imala telefon. Bukvalno